Imam 16 godina i upoznao sam devojku koja je počela da mi se nabacuje. Svi iz porodice mi govore da treba da je smuvam i kritikuju me zbog toga što nisam zainteresovan za nju. Govori mi da neću da je ženim, već treba da se zabavljam. Bukvalno kao da su ljuti na mene što ne želim da budem s njom. Molim vas, pitajte gospodina Petrovića šta da radim. Beži od nje, prijatelju, kod kuge, to ti je moj savjet. Znači, beži, a ovi iz tvoje porodice, to su buzdovani, s njima nemoj da razgovaraš, reci nek se oni s njom zabavljaju. Ako te tvoj tata pametni uči da, i mamica, reci nek oni nađu, nek tvoj tata nađe neku švalerku, pa nek se švalera i mama nek nađe isto nekog. Pa nek oni to rade, znači, nek se oni zabavljaju, sklanje se od budala, od tih kamenjarki. A šta ako je devojka dobra? Onda da uzme za ženu. Kako možda bude dobra kad mu se nabacuje? Aha. A dobra devojka neće se nabacuje. Dobra devojka će da živi moralno i da bude poznata po tome što se nikome ne nabacuje. Razumeš, nabacuje. Kaka je to devojka, vrate, koja se nabacuje, vrate? To štapom da ne dodirneš. Razumeš? Pa, znate ono, mali signali i tako to. Mali signali, pa to su mali signali kod nemoralnih žena, ali to... Beži od njih, vrate, da spasi živu glavu. Gore da si na heroinu, nego da si sa nemoralnim ženama i tim kvazi devojkama.